vas. Bravo, ne košte veselje. Bravo, bravo, bravo. Kako se ti zove? Teja. Teja, bravo, jedan veliki aplauz za Teju. Danas materi dan majki koji je sutra, a koji je posvećen svim majkama i njihovoj deci i tradicionalno po hrišćanskim običajima tog jutra su se majke vezivale, a onda su morali da se okupe, da ih deca odvežu tako što će dete podarano, tako što okupimo decu ovde i spremimo uz pomoć naše. E, ovako. Ajde, sada sa poklonima. Evo. Izvoli, Rade. Ajde, sad se malo raspohoši, dobio si poklone, pa tako. Evo, poklon izvoli. Izvoli. Ne znaš ništa.